Pozdrav svima, evo krećem sa jednom novom partijom, ali 3 plus 2, ovo mi je bilo nezgodno ovaj turnir ako ste pratili koji sam igrao. Malo mi je na 3 minute bez dodatka, uz dugotrajno streamanje mi je ipak malo naporno. Ajde da vidimo, igra Raguzinu, tu sam ja uglavnom nazirao ovaj potez, uzimam d5, vežem ga lovcem. Igra me tri, imam osjećaj da je teoretičar, pa ću ja malo neke svoje varijante. Dama 5, ovu sam poziciju jako analizirao i volim ovu poziciju. Tako, na g, tope 8, skakaš d2, pripremam e4, on g6, udram na d7. Skakaš d7, mislim da sam rekao ovdje potez f3. Sad tu ima raznih ideja, ne mogu odmah e4 jer mi visi lovac na g5 napadnuti od dame. Sad mu je najbolje uzeti na c3. Ma ne, ili može i vraćati lovac f8, ima raznih opcija za njega. Da vidimo kako će reagirati. Skakač b6, mislim da trebam igrati h4, pripremam e4. Lovac d7. A eto pa je. Lovac c6. Šta na e4? Znači H4 sam obranio lovca dame i topom sam doveo da pripremim guranje. Tu obično igraju neki uzmu na C3 pa lovac A4 da izbiju damu i onda tek dođu na C6 da drže točku E4. Sad ću vidjeti šta će igrati. Da, 3 minute mi je malo nezgodno, moram vam priznat, ispada da se stalno pravdam, ali 3 plus 2 mi je puno lakše evo kad ovako strimam. Ovo. Uništio sam, trebam dalje provaliti e5 na njega. e5, f4, f5 na mat. Sad ću ovo ovdje d7. Mogu i g4 možda. Skakač a4. A može, ali ništa ne prijeti. f4. A dama b6, ne, nema što, dama b6, skakač a4. A kad mu dođe na f5, sad će on neki lovac a4, a dama c1. On lovac d7, ja mogu f5 žrtvovat kvalitet možda. I tamo mogu, lovac f6 ću mu uletit. To će mu biti dangerous. Lovac d7, f5. Da, puno misli. Vidite, kad mu uletio mi je u varijantu, ovu varijantu jako dobro poznajem. Ovo je moja jedna od omiljenih. Tako je, to sam očekivao, dama c1, sad će on lovac d7. Ma ja mislim da ide žrtva, f5. I top f5, ovo mora ići. I sad samo gledam da li lovac f6, pa ući damom. Mogu lovac f6. Sad ću lovac h6. Sad skakat c4, ovo prijetim, dobiju partiju potezu. I dama g5, šahmat. Evo, upoje. Skakat c4, gotovo. Nema potez. Da vidim da li nešto. Am I missing something? No. I dama g5 gotovo. Da, to su ti udari. Evo, u ovoj partiji recimo je ostalo mi 2 minute i 20, znači nisam potrošio ništa. A protivnik po rejtingu solidan. 480. Da, ali ovo su moje varijante, ovo jako dobro poznajem i to mu je teško. Gotovo. Da. Eto, kad mi se uleti u varijantu, može mu biti jako nezgodno. Pozdrav!